Mnoge seoske škole odavno su u svet ispratile svog poslednjeg đaka. Međutim, na svu sreću ima i onih čije učionice i danas nisu prazne. Jedan direktor takve planinske škole, reklo bi se, zaslužio je čistu peticu. Svakodnevno pređe i po nekoliko stotina kilometara razvozeći učenike. On je direktor, domar i vozač. Oj, golinske vite jele, što ste... Dotrajala njiva već godinama diže prašinu golinskim džombastim putevima, prevozeći đake sa udaljenih planinskih visova. A šofer je, nećete verovati, direktor škole lično. Ja sam iz grada krećem u pola sedam. I usput četiri nastavnika putuje sa mnom do škole i jedan učenik uzmam usput do škole. Onda nastavljam od škole 15 km u jednom pravcu za četiri učenika i dovozim ih do škole i od škole ponovo 4 km drugo, u trećem pravcu još 6 učenika. Ukupno 11 učenika koristi prevoz sa Ladom Nivom. Deca su nam daleko od škole, đaka je malo i onda moramo u interesu samog mesta, sredine, da se borimo za da dovezemo decu, da privučemo sa školi, da imamo učenika. A i da deca dobiju adekvatno obrazovanje. Ispod ovog kamenog krova Ema Poledica svakog dana izvodi jednog trećaka, a uskoro će još jedno krenuti u Bratljevo po prva slova ćirilice. Pa naše dete putuje 4 km do škole i mnogo nam znači, jer mi ne moramo da je pratimo do škole, nego dolazi direktor škole, uzima je i vraća. On nama u tome mnogo pomaže i puno mu hvala. A Mirjana Jelić i njene dve sestrice morale bi preći 18 km planinskog bespuća i vrleti, da nije direktora sa B kategorijom. Sneg je baš ovde veliki, ne možemo nekad izađemo. Direktor svaki dan dolazi po nas i vraća nas kući. Veoma dobar čovek, human, sve svakome pomogne, nekada i doveze nekoga iz nekog obližnjeg sela do Bratljeva, kad treba da idu kod doktora, jato. Stajališta su retka, ali na svu sreću još uvek ih ima. Anđela i Aleksandar čudnog prevoznika čekaju svako jutro kod dedine čumurane. Ja ovako svako jutro dođem sa bratom i sačekamo direktora i tako dođemo u školu. Ja ovako, ja i moja sestra svako jutro dođemo ovde, sačekamo direktora i idemo u školu. Pogotovo nam znači mnogo kad je veliki sneg da ne idemo u školu peške. Meštanima golinskih vrleti direktor je često jedina veza sa spoljnim svetom. Zorica i Miroslav Jelić, tri đaka, svako jutro isprate u školu. Oni kažu da je direktor neretko prevoznik i starih i bolesnih komšija. Za ovog našeg direktora kažem da je stvarno, stvarno čovjek na svoje mesto. I da mu treba nagradu dati. Jer ovaj čovjek izlazi svakome u susret. Ne vozi samo đake, vozi i ko treba kod doktora da ode i sve. I vrati ga, odozgori sve. To je jedini ovdje čovjek kojem treba nagradu dati. Mogu znati da se ova subođa padne snega, ovo je do metar i pol, dva, zavisi. Treba da izađe iz kuće nikud. Nek prođe čista, ako se opet niva dođe, izađu djeca, vođe na put i vozi u djecu. Ima i bolesni ljudi dosta po selu, ovo što je ostalo malo u selu, ljudi to je vrlo staro, bolesno svako. Neka izvede kod lekara ili sad znam ja, on je domet, jedin nam njom prevoz preko zime, jedin njom. Radenka Vujović u školu u Bratljevu stigla iz Ravne Mačve.
U ovoj golijskoj školi dogurala je skoro do penzije radeći kao učitelj. Kaže da škola funkcioniše kao jedna mala porodica. Uvek stiže na vreme, direktor je odgovoran, godinama vozi tu decu i nastavnike i odvozi i dovozi, deca su zadovoljna, roditelji su zadovoljni, nastavnici su zadovoljni, funkcionišemo kao jedna mala složna porodica. To je tako i u zimskim periodima kad su veliki snegovi, kad su otežani uslovi, uvek stiže na vreme. Da bi opstala škola, da bi mi imali posla i za nas i za decu, on se bori ne samo za školu, nego i za mesnu zajednicu, on je uvek tu kad je potrebno. Za sve, i za mesnu zajednicu, i za roditelje, i za učenike, i za nastavnike, uvek je tu. A samo jedno vozilo u stanju je da prevali svaki golijski potok. I do sada su točkovi ruskog terenca pregazili nekoliko stotina hiljada kilometara. Pa oko 140 kilometara pređem dnevno svaki dan. Imamo oko 4 sata vožnje. 2007. godine dobili donaciju od Poljske ambasade Lado Nijevu i ona je već prešla 270 hiljada kilometara. Velika su i ogromna su ulaganja sad popravke Nijeve koje svaki dan je mnogo makadama, loš je put i teško državanje. Bojimo se da će nam stati. Jednostavno već motori na izdisaju, a i sama ovdje Marija. Hvala direktore. Ali, uprko svemu, od ovih ljudi nećete čuti žalopojku. I oduvek su iz ovih planina stizali čvrsti, karakterni ljudi koji spremno gaze kroz život.